kao što je naš domaćin rekao, dakle, birni NALED uz saradnju sa lokalnim samoupravama ove i naredne godine nameravaju da se provedu ovaj jedan koncept uključivanja građana u budžetski proces i čini mi se da sve ove aktivnosti koje nameravamo da sprovedemo imaju veliki izgled da postignu svoj rezultat zbog toga što smo naišli zaista na dobru spremnost lokalne samouprave da učestvuje u svim planiranim aktivnostima. A danas smo ovde sa vama zato što želimo da predstavnicima biznis sektora, nevladinih udruženja i građanima, vidjet ćemo posle koje danas ovde sa nama, detaljno opišemo sve, rekao bih, korake u ovom konceptu, da se predstavimo, da sa vama razgovaramo o tome kakva su vaše dosadašnja iskustva u ovom polju, zato što nije novost da je bilo i ranije pokušaja da se na jedan konsolidovan način građani uključe u budžetski proces, da budu bolje informisani o celom postupku izrade donošenja budžeta, da na neki način imaju mogućnost da na to utiču kroz neke svoje inicijative, ali za razliku od tih nekih prethodnih projekata, čini mi se da mi danas hoćemo da vam predstavimo nešto konsolidovaniji način, koncept, koji podrazumeva mnogo veću inkluziju, dakle, različitih društvenih grupa, dakle, uključivanje i nevladnih organizacija kao takvih, i građana kao takvih, i mesnih kancelarija, i biznis sektora, i naravno medija, čija je uloga naravno vrlo važna, jer kao što vidite, ja bih rekao, za razliku od nekih ranijih godina, vi danas u Pirotu razgovarate o budžetu za 2016. godinu sredinom 2015. godine. Dakle, to je već po sebi jedna značajna, rekao bih, novost i ono što ćemo pokušati to je da ceo taj ciklus koji formalno počinje u avgustu, kada uprava krene da prikuplja predloge svojih budžetskih korisnika, dakle njihove planove za narednu godinu, da u tom periodu uključimo i građane, da uključimo njihove predloge i da onda negde već tamo na jesen, kada se bude pravio predlog, dakle, budžeta, mi imamo i taj deo, da kažem, koji je rezultat učešća građana, da možemo da predstavimo, da kažemo, ovo su predlozi koji su stigli od strane građana, dakle, bilo, kažem, kroz samostalne predloge, bilo kroz nevladni sektor, bilo kroz mesne kancelarije, da imamo jedan konsolidovan prikaz tih predloga koje su građani ponudili i naravno da probamo da organizujemo neku vrstu ankete i glasanja za te predloge koje građani nominuju i da na taj način obavežemo upravu da u 2016. godini stvari 1, 2 ili 3 predloga koja se izaberu budu naravno i realizovane. Za ovaj deo uvodi bih rekao samo još to da, za razliku od onih velikih ideja koje često vode gradske i opštinske uprave, dakle, oni žele da srede neke velike zaobilaznice, da urade neke industrijske zone, da podignu možda neki objekat i tako dalje, mi ćemo ovde danas razgovarati o onim projektima i idejama, dakle, koje su možda manji i koji možda nekad promaknu, dakle, u tim nekim većim, da kažem, planovima koje gradske i opštinske uprave imaju, a koje značajno mogu da poprave život lokalnih zajednica, bilo ovde u gradu, bilo u selima na teritoriji opštine. Zato smo danas ovde sa vama da predstavimo celu ideju, da na neki način pritiskamo opštinsku upravu da transparentnije još radi, jer uvek može da to bude transparentnije i da na neki način probamo zajedno sa vama da više saznamo o samom, dakle, budžetskom procesu, onome što vi znate o tome, da kažemo ono što mi mislimo, da bi trebalo o tome da znamo i, dakle, da vas pozovemo da budete partneri i da budete uključeni, dakle, u ovaj proces, jer ja mislim da je velika stvar ako je vaša lokalna samouprava spremna da stvori takvu vrstu ambijenta, dakle, da vas ona pozove da budete aktivni građani, dakle, da
smišljate predloge koji su za vas korisni i da se u kasnijoj fazi na neki način borite za te predloge i da naravno ne očekujete da će svi biti najvažniji i da će se svi odmah naravno realizovati, ali to je stvar priče o budžetu. Dakle, budžet je uvek jedna vrsta balansa između različitih prioriteta i to je ono isto što želimo da kroz ovaj projekat na neki način pošaljemo poruku ka građanima, dakle da treba praviti prioritete kao što vi svi u svojim poslovima, u svojim kućama, u svojim organizacijama uvek pravite naravno prioritete, jer znate da nikad ne možete sve odjedanput da uredite, pa kažete ove godine ću raditi ovo, sledeće godine planiram ovo i tako dalje, tako i ovde hoćemo da probamo da zajedno sa upravom i zajedno sa vama dođemo prosto do boljeg budžeta koji će na najbolji mogući način, rekao bih, predstavljati interese najvećeg broja građana opštine Pirot.